Nedavno ste boravili u Beogradu na jednom veoma važnom sastanku koje je organizovalo Ministarstvo za brigu o selu. U pitanju je kupovina seoskih kuća za mlade bračne parove u kojima oni dobijaju bespovratna sredstva. Kažite nam šta je tamo sve dogovoreno. Ono što je bio program i projekat Ministarstva za brigu o selu i lokalnih samouprava u 2021. godini, kada smo na teritoriji opštine Šid realizovali ukupno 20 kuća koje su u saradnji sa ministarstvom i po odluci Vlade Republike Srbije dodeljena bespovratna sredstva i ljudi su useljeni, nastavljamo 2022. godine. Ono što je bitno da je ove godine takođe opredeljeno u budžetu Republike Srbije ukupno 500 miliona dinara za realizaciju ovog projekta na teritoriji Republike Srbije, samim tim i na teritoriji opštine Šid. Svakako da smo zainteresovani za nastavak ovog projekta i za rešavanje stambenog pitanja naših sugrađana, tako da ćemo i ove godine, počevši od 22. februara do 1. novembra u tom periodu ili do iscrpljivanja sredstava koje su opredeljene budžetom Republike Srbije, učestvovati u ovom projektu i aktivno realizovati ono što je potrebno da bi se kuće kao takve mogle obezbediti, odnosno u njih useliti oni koji na to imaju pravo. Strukture, odnosno kategorije naših stanovnika koji imaju pravo da učestvuju na ovom projektu su mladi bračni parovi, zatim vanbračne zajednice, samohrani roditelji i mladi poljoprivrednici. Ono što je bitno isteći da je jedino ograničenje koje ovde postoji da se kuće koje se obezbeđuju na ovaj način su isključivo u našim seoskim naseljenim mestima i da je maksimalni iznos sredstava po jednoj kući 1.200.000 dinara. Šta u situaciji kada ljudi pronađu neku kuću koja ima veću vrednost od one koju je odredilo ministarstvo? Ono što je bio predmet razgovora u ministarstvu svih lokalnih samouprava je upravo jedno od tih je bilo to pitanje i razgovor je tek u tom pravcu da se prvenstveno gleda da ti objekti budu u ceni koja je opredeljena. Sve ostale vrste dogovora, da ga kažem, odnosno doplate, ako su ti objekti skuplji, za sada se ne preporučuje, mada svakako kako se projekat razvija i kako pojedinačni slučajevi budu dirigovali, tako će se i rešavati slučaj po slučaju. Šta se dešava ukoliko jedan od bračnih drugova ima manje od 45 godina, a ovaj drugi ima više? Posmatrat će se naravno u želji da se realizuje projekat i da se takvi bračni parovi, odnosno svi oni koji konkurišu na konkursu i realizuju samim tim, da će se gledati što manje stvari koje su limitirajući, tako da dovoljno da jedan ispunjava uslove za nabavku i sufinansiranje ovih kuća, tako da je dovoljno da jedan ima 45 maksimalno godina, mada ono što je takođe bilo istaknuto onaj dan, da što se toga tiče mi uopšte nemamo problema u Republici Srbiji, takođe i u opštini Šid, što je svakako za dobro sa sve nas, da su se lice koje su javljene na konkurs imale su znatno manje godina nego što je propisano. Tako da je prosek, recimo, lice koje su realizovali projekte u 21. godini bilo neki 31 godina, daleko ispod limita koji je postavljen. Dobro poznajete situaciju u našoj opštini, kolika je zainteresovanost mladih ljudi da konkurišu za ova sredstva i odu da žive na selu? Svakako da su naši sugrađani veoma pozitivno odreagovali, da je lokalna samouprava izašla u susret svima, da je bilo velik broj, da kažem, apliciranje na ovaj konkurs i samim tim se nadamo da će tako biti ove godine. Nama će biti zadovoljstvo da na taj način rešimo stambeno pitanje naših sugrađana, na opšte zadovoljstvo i njih i nas. Naravno, veliko je kad ti neko pomogne da tako jednu bitnu stvar u životu rešiš, a Republika Srbije, lokalna samouprava,
je našla sebe u tom projektu i to ćemo učiniti i ove godine. Hvala vam na razgovoru. Hvala vam.